I bum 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 i veliki pozdrav ljudi, s vama Darth Vader. Kao što vidite, sam naslov videa jeste obaveštenje. Naravno ljudi, sve ću vas obavestiti, ali da bi eto čisto video bio malo duži, idemo na intro. Goku! Son Goku! 2020. godina, najgora godina u 21. veku. Međutim, za nas đake u kojima je proglašeno vanredno stanje u našim državama, mi ne idemo u školu, što je za nas odlično. Sve je to bilo odlično, počeo sam da pravim klipove, bilo je bajno, sjajno i tako dalje, ali sve je palo u vodu kada mi je nestalo ideja. Jebi ga. Pa sam rešio da vas zamolim, moji dragi fanovi, da napišete u komentarima koju sljedeću temu za Dragon Ball serijale da izaberem. Vi mi slobodno napišite dole ispod videa u komentarima, a ja ću pročitati i koja tema bude najkreativnija. Normalno, to će biti i u klipu. Ili koliko bude najviše tema izglasano, mislim za tu jednu, ako me kontate. Tako da ništa ljudi, vidimo se do sljedećeg klipa, peace! Goku! Son Goku!